Dobro, kratko podsjećanje za sve koji su propustili. Ja sam Miki i s prijateljima sam upao u paralelni svet poznat kao digitalni svet. Ovdje smo stekli nove prijatelje, Digimone. Stigli smo na vreme da im pomognemo. Pomažemo im da odbrane svoj svet od zlikovaca koji vodi Lord Bagra. Trenutno smo u delu digitalnog sveta koji se zove Ostrvska zona. Neptunemon i njegovi ljudi pokušavaju da otmu krunu kodova. Zvučni tsunami! Uspeli smo da pobedimo Oktomona, ali imam osjećaj da nas prave opasnosti tek čekaju. A tu su i Digi karte. Mislim da sam zapamtio, na vrh mi je jezika. Znam, zaboravio sam. Čekaj, koje je pitanje? Gde je kruna kodova? Tako je, gde sam ono stao? Baš šteta, zaboravio sam. Zar nisi rekao da će ovaj Digi sok da ti popravi pamćenje? Pa, hajde da ponovo pokušam s tim. Pa konačno sam se setio koliko volim Digi sok. Možda da popijem još jedan. Možda i ne. Znaš gde je? Reci mi odmah, inače si gotov ti, amfibijski lešinaru. Ne, nije mislio to bukvalno. Izvinite, nakupilo se. Šta? Ne! Arkelomona su zarobili Neptunovi vojnici! To ne valja. Pa, velika stvar. Mi ćemo da ih pobedimo. Miki, krećemo. Da, upravo si. Treba da ga spasemo kao što si ti spasao nas, Čibi Tortomone. Stvarno? Ne! Gledaj sad! Ali gledaj! Šta su te stvari? To su letomoni. I doneli su Digibajtove. Ali zašto nam donose hranu? Neko je poručio telefonom? Upravo se dešava! Kralj Vamon je probuđen! Kralj ko? Pa, kogod on bio, mislim da se probudio veoma loše raspoložen. Čekaj malo, ovo ostrvo na kom smo, to je jedan veliki Digimon? Veliki i glavni Digimon koji se budi jednom godišnje i očekuje da bude nahranjen. Mi ga hranimo Digibajtima u zamenu za čuvanje svetog predmeta smeštenog u njegovom stomaku. Jednom sam progutala košticu. Možda je taj sveti predmet kruna kodova koju svi traže. Neki od ovih Digibajtova mi deluju sumnjivo. Recimo kao... Baš su ukusni. Samo ne čekaj! Popravi njegova. Zadrži sljedeći tomar. Sad čekaj da ponovo otvori usta. Kad Vamon proguta Digibajte, dobit će strašan bol u stomaku. I onda kruna kodova će biti naša. Znam da je to loše, ali ne sjećam se zašto. Bukamone, jesi li tu? Kako si? Da, tu sam. Dobro sam. Ma ajde. Jadnik se hrani jednom godišnje, a vi pokušavate i to da mu upropastite. Ne smemo da dozvolimo da kralj Vamon to proguta. Sajkomone, obori ih! Jasno! Crni bisteri! Jedan manje! Crni bisteri! Promašaj! Ja ću! Nisam uspeo. Imam ga! Nemam ga! Čoveče, voleo bih da mogu da pomognem, ali ponekad mi mali i slatki ne možemo da pomognemo. Imam ga! Nemam ga! Ovaj ću da uhvatim. Neću. Ovo nije dobro. Drži se, Bukamone! Stižem! Ovdje sam, Bukamone, imam te!
Hvala, Miki. Ona dvojica nam smetaju, pratite me, idemo na njih. Miki, mislim da smo u opasnosti. Vidi. Gledajte, to nam je prilika, idemo. Da li je ostrvo upravo progutalo Mikija? Ovo mu je stomak? Ovde može da se parkira avion. Hej, čekaj malo. Ako smo u njegovom stomaku, onda smo u hrana. Treba što pre da nađemo krunu kodoba i da bežimo odavde. To mi je jasno. Pre nego što nas vari. I to. Otvori širom oči. Ako mu je ono bio stomak, gde smo se sada zaglavili? Ne želim da znam. Da li smo stigli? Ne. Da li smo stigli? Ne. Da li smo stigli? Ne! Ha! No šta ćemo sad? Nas dvojica možemo ovako da tražimo danima. Ha! Čekaj malo. Učitaj, Pikmonzi! Spali ste nas? Pikmonzi, u potragu, odmah! Idemo! Šesti se, prikažite celu oblast! Potpuni se i pravim se tunele! Hajde, idemo! Eskimo, pravimo! Možemo, odmah puta surprizu! Nadam se da je sve u redu. Ovamo! Za mnom! Hop, hop! Doći, vidi! Hop, hop! Tamo! Idi! Hop, hop! Aj, hop! Eno ga! Bravo, Pikmonzi! Iznenađenje. Žao mi je, stigli smo prvi. Pa drugi, ali znate što hoću da kažem. Opet ti! Resetovanje! Zahvali se svojim drugarima što su nam pomogli da nađemo ovo. A sada marš odavde, kruna kodoma je naša. O, stvarno? Stvarno to misliš? Ne mogu da mrznem! Šta je to? Ne znam! Jedan dodir mu je žao, Kenny, znaš šta se dešava? Prvo ti cijelo tijelo poplavi, a onda je zbogov. Mrzim duge oproštaje, ovo će da bude brzo. Zdravo! Bukamone! Bukamone! A sada ćemo da uzmemo krunu kodova. Zašto su se toliko zadržali? Šašav si ako misliš da će Vamon tek tako da pusti nekoga da odnese njegovo blago. Šta se dešava? Niko nije pomenuo sigurnosni sistem. Drži se, bit ćeš dobro! Već dugo ih nema. U pravu si, ali to ne znači da je nešto krenulo po zlu. Da, kao što kažu, dobro je dok nema vesti, zar ne? Kranju, vamo, ne znam da možeš da me čuješ. Znam da samo ti možeš da pomogneš našim prijateljima. Molim te, slušaj nas. Pomozi našim prijateljima. Čuvaj nam Mikija. Pomozi Bukamonu. Čuo sam vaše molbe, neka tako bude. Ko ili šta je to? Ja sam Vamon. Uhvatite se za nešto. Brzo. I zadržite dah.
Nestali su. Ali zašto? Tvoji prijatelji su me zamolili da vam pomognem. Moji prijatelji? Au, spasli su nam život. Ne znam kako da ti se zahvalim, veliki momče. Slušaj, Vamone, sigurno postoji nešto što možeš da uradiš i spaseš Bukamona. On je samo pokušavao da ih zaustavi. Na kraju krajeva, pokušavao je da te spreči da progutaš sve te pokvarene digibajtove i da ti bude muka. Znam to. Dobro, to je grozno. Malo je grozno, ali uspeva. Stavi to na ranu. Dobro, nikad nisam osjetio takav miris. Bukamone, da li me čuješ? Dobrodošao nazad. Miki! Ha, ha, ha! Vamone, najbolji si. Ti si ljudsko biće, zar ne? Da, Zašto ljudsko biće traga za krunom kodova? pokušavam da sačuvam krunu od Lorda Bagre i njegovih ljudi, to je sve. Da, ako im kruna kodova dopadne ruku, postaće vladari Digi sveta. Ako se to desi, nijedan Digimon neće biti bezbedan. Miki vodi borbu protiv njih, on je naš general, naš vrhovni zapovednik. Ma daj, ne preteruj. Niko ne može sam da pobedi u ovoj borbi. Biće potrebni zajednička borba svih boraca fuzije i pomoć bića poput tebe. Jasno, timski rad. Dobro, računajte na mene. Kruna kodova je tvoja. Hvala ti, Vamone, mnogo ti hvala. Samo nemoj da zažalim zbog ovoga. Dosadni insekti. Opet su me pretekli. Maznuli su nam krunu kodova, prokleti bili! Prestani da kukaš. Nije još sve gotovo. Istiganja, bravo, u vatru! A? Sad im neće pomoći ni trikovi spajanja. Gotovi su. Bukamone! Balistamone! Digi spoj! I meni se čini. To je Bidramon, toliko je moćan da čak i kada bismo se svi Digi spojili, ne bismo imali šans. Imamo jednu šansu. Šta, kralju Vamone? Duboko pod morem na mom stomaku nalazi se drugo skriveno blago. Kakvo blago? Podaci Digi memorije o legendarnom Digimonu. To će ti pomoći. Možda i ja mogu da pomognem. Ajde, idemo, to je najbolje što možeš. Kaži se, Bukamone, stiže pomoć! Konačno će da se isplate svi oni časovi plivanja koje sam mrzeo. Miki, čekaj! Ne brini, Chibi-Totomon je krenuo da nađe blago. Chibi, stvarno? Da, treba da izdržimo napade dok se on ne vrati. Možeš da prekineš u svakom trenutku. To je to!
Bilo bi lepo da mi neko pomogne. Ljudi, molim vas! Ozbiljno pušilica! Da li neko ima plan B? Prokleti puževi, slomite ih, a onda i ostale! Neko nije prao zube, jao! Miki, šta ćemo da radimo? A? Vidiš šta sam našao? Ha? Tako treba, Chibi! Wow! To su digi karte legendarnih heroja Digimona. Dobro, dosta je! Ovo legendarni znači da su sjajni, zar ne? Dobro, ali koga? Idemo na oklopni udar! Učitaj Levijanona! Aktivirali su Levijemona, najmoćnijeg i najužasnijeg od legendarnih Digimona. Budale, šta to pokušavaju da nas sve zajedno unište? Jedan prekuvani jastok spreman za jelo! Pobedili smo! Legendarni Digimon, i to pravi! Aha! Mislio sam da se tako zovu zato što su obična legenda. Ovo je neverovatno, kao da imam još jednu čitavu vojsku u džepu. Nije da imam džepove, ali ne razumeš me. Sigurno će nam zatrebati. Pobedili smo! Prvo smo našli krunu kodova, a sad imamo i legendarnog Digimona. Krenulo nam je! Još nemoj da se nadaš pobedi. Ako ste vi ljudi mislili da ću da vas pustim da napustite ovu zonu, onda ste veće budale nego što sam mislio. A sad, loto moja, u napad! O, čoveče, čudovišta postaju sve veća i smrdljivija. Napred! U napad! Imaš li utisak da nam je sreća okrenula leđa? Aha! Pristupam podacima. Dondokoman. Ovo je Digimon muzička stika. Njegovi specijalni napadi su Dondoko marš, Dondoko udar i ekstremni taiko. Ovaj Digimon obožava žurke i da neprijatelje napada svojim ritmovima. Uz to ume i da zapali neprijatelj. Rezultat je totalni haos. Šta očekuješ od nekoga ko se po ceo dan udara po glavi? Baš me briga koliko morskih čudovišta juri na nas. Sve ćemo da ih pobedimo, zar ne Bukamone? Da! Spojit ćemo se trostruko ili četvorostruko, jel da? Kažeš, 4 puta? Tako je! Spremite se, dragi moji, sljedeći put vas čekaju mnoga iznenađenja! Digimon.